Koliko si umeo da potrošiš za noć? Pa zavisi kako, kad, nekad ono, prođem dobro na kocki ili se zapijem, pa upadnem u fazon ako konobar nije promenio piksu na vreme, ja mu ubacim 100 maraka, pa tako po 5-6 puta, ono, za svako trešenje, ili ako je muzika, ok, sećam se s Borisom Petkovim po par iljada, i onda još, i onda gazda uvati pa otme muzičarima, ili otkaz ili dajte pare, ovi ne daju pare, ma daj nam otkaz, baš nas briga, toliko ne uzmemo za godinu dana. E onda mi se vraćamo, nemoj da ih diraš, be, ljudi su zaradili, a zaradili i pevali nam jednu istu pesmu celo noć, tako nam došlo. Pa dobro, to ste i tražili. Da, to smo i tražili. I pošteno platili. Bravo. I pošteno platili i kažem ti, toliko se trošilo da je novac izgubio vrednost. A to je bilo vreme inflacije, kada si ono, za 20 maraka, kada dobiješ punu kesu para, ne možeš da prebrojiš ono. I ti tad, sadna sramota, onda sam mislio da je to, da sam mangu, a sad vidim da sam bio budala i... Sramota me i stiglo me, eto vratilo mi se, sad meni se kostruju i malte ne gladujem, kažem ti da mi se nije našlo par njih tu, momaka, ono, ne znam kako bih. Jedino da ja okrećem telefonom i da se obraćam, ne vrem da bi iko me odbio baš zbog toga što treba reći i ok, tu ne, a onda ali bruka. Sutra bi već ceo da grad znao, mada sam se već i sad ofirao, ali hoću mladima da poručim da nije sve avioni, kamioni i na kraju daj cigaru. Nego da je to krvave pare i da je to život, katastrofa, da ili te neko juri da gubiš ili obrnuto i jednostavno greška stravična i nema nazad. Ako jednom si ušao, nazad nema. Ti znaš da nema nazad? Nema, sigurno, jer samo ćeš još gore proći.